Tajna naše propasti krije se u tome što su generacije pre nas sakrile važnu informaciju o smislu našeg ljudskog života i postojanja na ovome svetu, rekao je pored ostalog Boško Obradović, glavni odgovorni urednik časopisa Dveri srpske, u uvodnom delu tribine Društvena odgovornost pravoslavnih hrišćana, koja je održana u utorak u dvorištu Duhovne biblioteke prepodobni Ava Justin Ćelijski. Koliko smo mi danas još uvek, iako s polja gledano živimo vreme nekakve slobode, demokratije, ljudskih prava i ne znam čega sve ne, u praksi taoci jednog velikog duhovnog neznanja i mraka, jer nam najvažnije informacije o ljudskom životu nisu dostupne u savremenim medijima, u našoj prosveti, u našoj kulturi i na svim onim mestima na kojima bi trebalo, ako je to već demokratija, ako je to već sloboda, ako je to već jednakost, da budu podjednako makar zastupljeni kao i sve drugo što možemo svuda oko nas da čujemo. Da li smo mi Justinovci, da li mi sledimo Justinov primer ako smo danas ravnodušni prema društvenim pitanjima sa kojima smo suočeni, nekima potpuno istima kao u onome vremenu, a nekima potpuno novima i razvijenim do neslućene negativne dimenzije u današnje doba. Podsjetite se samo koliko je u vremenu komunističkog ropstva, pa onda u vremenu Miloševićevog režima bilo reči o slobodi, o borbi protiv ne znam kakvog totalitarizma, protiv ne znam kakvih problema koje smo imali. S pravom je tada upotrebljavana reč sloboda. Zašto više od 10 godina niko više ne upotrebljava reč sloboda? Da li mi to živimo u apsolutnoj slobodi? Pa više nema razloga da se uopšte reč sloboda pominje u našoj privatnosti, u našem porodičnom životu, u našem društvenom, u našem državnom životu, u našim međunarodnim okolnostima za srpski narod. Dakle, vidite kako nimalo slučajno neke ključne reči nestaju iz javnog saobraćaja u ovome vremenu. Za nas je večeras važno... Obradović je posebno naglasio da uzor treba da nam bude Sveti Sava, jer njegova prva briga bila je traganje za smislom života, rešavanje lične, egzistencijalne zapitanosti, koji je to smisao života i briga o spasenju svoje duše. Ekipa regionalne televizije Valjevo Plus priprema opširni izveštaj sa tribine u emisiji Duhovni život, u kojoj će biti više reči o tome jesmo li se postavili odgovorno prema zdravlju sopstvene duše.